Ja, meine Damen und Herren, ich möchte heute Pane ganz dame i herzlich zum offiziellen bilateralen Besuch danas srdačno pozdravljam die Ministerpräsidentin von Serbien, Ana Brnabić, predsjedniku vlade Republike Srbije, Anu Brnabić. Wir kennen uns, wir haben schon znamo, oft miteinander geredet im Zusammenhang mit dem Berliner Prozess und anderen Treffen, aber bilateral können wir, glaube ich, auf eine Erfolgsgeschichte unserer Kooperation hinweisen. Es gibt 400 deutsche Unternehmen, die in Serbien tätig sind und 60.000 Menschen, die beschäftigt sind in deutschen Unternehmen. So ist Deutschland also eine wichtige Größe in dem Handelsbeziehungen. Aber auch sonst haben wir sehr enge Beziehungen und ich möchte ausdrücklich wertschätzen und unterstreichen, dass die Ministerpräsidentin nicht nur der Wirtschaftspolitik insgesamt, der Frage der Arbeitslosigkeit und ihrer Bekämpfung und der Wirtschaftskraft Serbiens darin einen Schwerpunkt sieht, sondern dass sie auch die Digitalisierung als einen Punkt nimmt, dass im Dienstleistungsbereich und im Bereich der Digitalisierung Serbien einfach Vorreiter ist. Das ist natürlich ein ganz wichtiges Signal, gerade an die jungen Leute, Srbija zaista prednjači, to je važan signal i mladim ljudima, budući da je nezaposlenost mladih zaista velika, tako da je to zaista investicija u budućnost, što se tiče digitalizacije, digitalne transformacije Srbije i digitalnih elemenata u školstvu je zaista primjerno i za neke druge evropske zemlje. Razgovarali smo i o situaciji civilnog društva o potrebnim reformama u pravosuđu. Razgovarali smo i po teškoćama u vezi s time, na primjer dobiti dvotrećinsku većinu za promjene ustava i slično, ali sam osjetila volju, spremnost da se stvari unaprede, što je naravno i usko povezano sa napretkom u procesu pristupanja Evropske unije. 35 poglavlja je već otvoreno, Srbija je dosta napredovala, tako da je na ovom planu već dosta toga urađeno. Razgovarali smo naravno i o regionu, o pitanju saradnje. U vezi s time me raduje da se iz prakse uvijek iznova kaže da je berlinski proces koristan, da je doveo do velikog broja različitih mogućnosti i aktivnosti saradnje, ali tome da se problem Kosova unaprijedi i približava rješenju. Mislim da treba nastaviti te aktivnosti. Drago mi je što smo danas mogli vršiti razmenu mišljenja. Mogu dodati da ćemo kao partner i dalje podržavati razvoj Srbije, da želimo jačati nemačko-srpske odnose i to nije samo političko pitanje, nego i pitanje ekonomske saradnje, zbog toga još jednom dobro došla. Poštovana kancelarko Merkel, pre svega hvala vam neizmerno na pozivu da dođem u svoju prvu zvaničnu posetu Saveznoj Republici Nemačkoj. Mene lično ovo jako mnogo znači, ali i cijeloj našoj zemlji. Moj cilj, prevashodni cilj posete, je da odnosi sa Saveznom Republikom Nemačkom budu što bolji i da se oni dalje u budućnosti razvijaju. Nama neizmerno znači i partnerstvo, i saradnja, i podrška Nemačke u svim oblastima, kako političkim, tako na putu naših evropskih integracija i tako i ekonomskim. Ako bi me pitali da nekako zaključim o čemu smo sve pričali i šta su bile za mene svakako najvažnije teme ove posete, to je onda svakako ekonomija i dalje jačanje naših ekonomskih odnosa. To je naš evropski put Srbije i naše evropske integracije, dokle smo došli, kuda treba da idemo, šta još treba da uradimo i da li možemo da ubrzamo, i nadam se da možemo i da ćemo u budućnosti da ubrzamo put evropskih integracija i Srbije, ali svakako je važno i celog Zapadnog Balkana. Treća stvar je regionalna stabilnost i regionalna saradnja. Nema na kraju krajeva ni
jake, bezbedne, stabilne Srbije, ani naših evropskih integracija bez jakog, stabilnog, predvidivog, bezbednog regiona Zapadnog Balkana. I u okviru toga takođe, naravno, tema koju znam da se tiče svih u Republici Srbiji, to je tema Kosova i Metohije i razgovarali smo i o tome i gde se trenutno nalazimo i šta možemo da očekujemo u budućnosti. Što se tiče ekonomije, mi imamo stvarno odličnu saradnju sa nemačkim kompanijama, kao što je i kancelarka rekla, mi imamo oko 400 nemačkih kompanija u Srbiji koji zapošljavaju čak 60.000 ljudi u Srbiji. Dakle, nemačke kompanije daleko najviše od svih ostalih stranih investitora zapošljavaju ljudi u Srbiji. Dobri su poslodavci, važni su ne samo zato što otvaraju toliko radnih mesta, već su takođe jako važni nama, našem društvu, i zbog toga što nemačke kompanije sa sobom donose znanje, nove tehnologije, nove procese upravljanja, radne etike, poslovne etike, sve ono što onda i menja polako, polako naše društvo. Mi smo ovde i ovom posetom želeli takođe da pokrenemo novi talas nemačkih investicija u Srbiji. Do ovog trenutka u Srbiji su prisutne uglavnom velike nemačke kompanije. 83% nemačkih kompanija po anketi koju je radila Nemačka privredna komora u Srbiji je zadovoljno poslovanjem u Srbiji, ponovo bi investirali u Srbiju ili imaju planove za proširenje. Ali je 90% ili više od 90% nemačke privrede su u stvari mala i srednja preduzeća. Mala i srednja preduzeća su osnova, baza nemačke privrede. Danas, nekih 4 godine nakon reformi, početka reformi u Srbiji, kada smo po mišljenju Financial Timesa u poslednje 3 godine već 2 puta svetski lider u privlačenju stranih direktnih investicija, kada imamo toliko prisustvo velikih nemačkih kompanija koje su zadovoljne poslovanjem u Srbiji, danas je vreme da takođe pokušamo da privučemo i nemačka mala i srednja preduzeća. I meni je posebno drago da kažem da su nemačka mala i srednja preduzeća i jake nemačke porodične kompanije same izrazili interesovanje da se vidimo, da se sastanemo prilikom ove moje zvanične posete Saveznoj Republici Nemačkoj i da sam već imala neke sastanke, da ću danas popodne imati još neke sastanke i oni se tiču samo udruženja malih i srednjih preduzeća, udruženja porodičnih kompanija i udruženja digitalnih nemačkih kompanija Bitkom. Tako da se nadam da ćemo zajedno pokrenuti taj novi talas nemačkih investicija. Srbija beleži jako dobre rezultate. Nakon svih reformi mi danas imamo nezaposlenost koja je 10,3%. Ja znam da to nekome danas u Nemačkoj deluje jako mnogo, ali kad pomislite da smo mi samo pre pet ili šest godina imali nezaposlenost od preko 25% u Srbiji, ovo ipak pokazuje koliko se naša ekonomija brzo i transformisala i koliko smo postali snažniji. Međutim, kao što je kancelarka rekla, naša nezaposlenost mladih je i dalje jako velika. Ona je negde oko 24,4% i to je još jedan od razloga zašto mi moramo mnogo više da posvećujemo našem sektoru preduzetništva, malih srednjih preduzeća i digitalnoj ekonomiji. Javni dug nam je na oko 52%, tako da smo u tom smislu već ispunili kriterijum za uključivanje u Evropsku uniju, jer je ispod maastriškog kriterijuma. Strane direktne investicije prošle godine 3,5 milijarde evra, s prvih 7 meseci ove godine čak 2 milijarde 320 miliona, dakle sve to ide u pravom smeru. I ono što je nama važno, meni važno, posebno kao predsjednici vlade, rekla sam kada sam postala, to je transformacija naše ekonomije. Kao što je i kancelarka rekla, ja joj se zahvaljujem na tim rečima. Čini mi se da smo mnogo uradili u poslednjih otprilike 3 godine da napravimo jednu digitalnu ekonomiju. Želim da zahvalim
vladi Savezne Republike Nemačke i kancelarki, na svoj podršci koju mi imamo od Nemačke na tom teškom, kompleksnom putu transformacije naše ekonomije, da pređemo iz toga da se naš rast bazira na investicijama, ka tome da se bazira na inovacijama i na znanju. Dakle, Nemačka vlada je kroz podršku GIZ-a uspostavila Centar za digitalnu transformaciju u okviru Privredne komore Srbije, koji je namenjen upravo malim i srednjim preduzećima kako bi oni digitalizovali svoje poslovne procese. GIZ je nama pomogao i zajedno radimo na debati sa privredom kako bi krenuli da radimo na novoj strategiji industrializacije naše privrede. I mi u ovom trenutku radimo na tri strateška dokumenta koja će biti osnova za sledeću vladu. Strategija industrializacije, strategija za razvoj veštačke inteligencije i strategija pametne specijalizacije kako bi napravili tu transformaciju. U svim ovim stvarima imamo ogromnu, ogromnu podršku Nemačke. Sa vladom Savezne Republike Nemačke također radimo na osnivanju programa podrške za start-up preduzeće i preduzetništvo i Nemačka u ovaj program ulaže čak 12,9 miliona evra. Hoću i kroz neke primere naših brojki da vam kažem koliko je to važno i koliko je Nemačka velikodušna kada nam pruža podršku u daljoj transformaciji naše ekonomije u digitalnu ekonomiju zasnovanu na inovacijama i na znanju. Prošla godina je bila rekordna u našoj trgovinskoj robnoj razmeni. Ona je u 2018. dostigla skoro 5 milijardi evra, 4 milijarde 880 miliona evra, ali u toj robnoj razmeni Srbija ima deficit od neku 1 milijardu evra. Polako smo mi u poslednje tri godine krenuli da jačamo i naš sektor usluga, dakle razmenu u uslugama. U 2018. godini razmena, naša međusobna bilateralna razmena u sektoru usluga dostigla je 885 miliona evra. Ali u sektoru usluga Srbija je u suficitu od nekih 295 miliona evra. I to pokazuje još jednom i to koliko nama Nemačka pomaže u tome gde ja mislim da smo mi najkonkurentniji i u tome koliki je potencijal srpske privrede kada se pre svega vraćamo i zasnivamo sve naše uspehe na našem znanju. Mi želimo više razvojnih centara nemačke kompanije u Srbiji, više patenata, veće investicije u istraživanje i razvoj, bližu saradnju, zajedničke nastupe na trećim tržištima. Ako bi to mogli da ispunimo, zajedničke nastupe na trećim tržištima, saradnju u inovacijama, istraživanju i razvoju, obrazovanju, onda bi to za Srbiju bio ogroman, ogroman uspeh. Što se tiče naših evropskih integracija, zamolila sam kancelarku Merkel za dalju kontinuiranu podršku našim evropskim integracijama. Evropske integracije ostaju strateški cilj Republike Srbije. Za nas je Evropska unija pre svega mirovni projekat. Balkan ima svoje kompleksnosti i svoju specifičnu težinu. I dugoročni mir, dugoročna stabilnost na Balkanu, čini mi se da će doći tek kada ceo Balkan postane deo Evropske unije. U tom smislu mislim da je i Balkan važan za Evropsku uniju i zahvaljujem Nemačkoj na svoj političkoj podršci našim evropskim integracijama, na svoj finansijskoj i svoj tehničkoj stručnoj pomoći našim ministarstvima na ovom putu. Mi znamo šta nam je činiti, da ubrzamo naše reforme, znamo da je poseban fokus na vladavini prava, pričali smo, kao što je kancelarka rekla, i o ustavnim reformama i gde smo stali, dokle smo došli sa tim, gde smo stali, šta moramo dalje da uradimo, ali i o borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije, slobodi medija, medijskoj strategiji, radu sa medijima, radu u parlamentu, dijalogu sa opozicijom i svemu onome što se tiče vladavine prava. Što se tiče regionalne saradnje, velika zahvalnost pre svega lično kancelarki Merkel na tome što je 2014. godine dala novu snažnu podršku u regionalnoj saradnji kroz pokretanje takozvanog berlinskog procesa. I uprkos svim izazovima koje mi danas imamo,
Pre svega moram da kažem, zahvaljujući tim taksama Prištine na robu centralne Srbije i Bosne i Hercegovine, koje su dosta poljuljale našu trgovinsku saradnju, a i u najtežim vremenima uvek smo imali trgovinsku saradnju i komunikaciju, zahvaljujući upravo Berlinskom procesu, ta regionalna saradnja se nije zaustavila. Meni je posebno da kažem da zahvaljujući Berlinskom procesu i inicijativi Angele Merkel, 2017. je potpisan ugovor o transportnoj zajednici na Zapadnom Balkanu, a da smo mi samo u petak sada otvorili sedište transportne zajednice Zapadnog Balkana u Beogradu. U aprilu smo potpisali regionalni sporazum o roamingu i od 1. jula su već niže roaming tarife za sve građane koji žive u regionu Zapadnog Balkana. Nešto što je opipljiv uspeh regionalne saradnje za svakodnevni život građana. Još jedna inicijativa koja je došla iz berlinskog procesa. Krajem avgusta smo otvorili prvi integrisani zajednički granični prijelaz gde postoje zajedničke granične kontrole Srbije i Severne Makedonije. Još jedan rezultat berlinskog procesa. Imamo sve veći broj infrastrukturnih projekata, prije svega autoputeva koji povezuju region. Imamo koridor 10 od Evropske unije, odnosno Hrvatske i Mađarske do Severne Makedonije. Uskoro završavamo autoput do Bugarske. Pokrenuli smo izgradnju autoputa do Bosne i Hercegovine. Potpisali ugovor o zajmu sa Evropskom investicionom bankom upravo prošle nedelje za autoput do Prištine, pa Tirane i Luke Drač. Dakle, treba nam integrisan, bolje povezan region. Sve ovo je konkretan rezultat berlinskog procesa koji je kancelarka Merkel pokrenula 2014. godine. I konačno, da ne zaboravimo, formirali smo i regionalnu privrednu komoru koja je jedina u ovom trenutku koja od našeg regiona se trudi da pravi jedinstveno tržište i, na tome ćemo nastaviti da insistiramo. Pitanje Kosova i Metohije svakako jedina tačka možda neslaganja ili nerazumevanja, ali je nama Nemačka jedan od najvažnijih partnera. I koliko god se nekad ne slagali po nekim pitanjima, nama je najvažnije da sa Nemačkom razgovaramo, da čujemo vaše mišljenje, da čujemo vaš savet, da takođe predstavimo i vama uvek našu poziciju i da vidimo da li zajedno možemo da približimo naše stavove i dođemo do nekog dugoročno održivog rešenja. Zato što bez dugoročno održivog rešenja za pitanje Kosova i Metohije, odnosno odnose Beograda i Prištine, bez istorijskog pomirenja Srba i Albanaca, neće biti drugačije budućnosti za Balkan. A svima nam je ona potrebna, pre svega mladim ljudima, i ja znam da svi zajedno, uz veliku podršku Nemačke, Evropske unije, svih ostalih međunarodnih partnera, mi možemo da izgradimo potpuno drugačiji, jedan lepši, bolji, prosperitetniji Balkan za generacije koje dolaze. Još jednom velika zahvalnost. Ja želim takođe da vam uputim poziv da dođete i posetite Srbiju. Bilo bi nam ogromna čast, ogromno zadovoljstvo i hvala vam na svemu što radite i za Srbiju i za Zapadni Balkan. Molimo vas, samo sad još jedno pitanje. Dobar dan, Sanja Ljubisavljević, Radio Televizija Srbije, za kancelarku Merkel. Dijalog Beograda i Prištine jeste u blokadi od novembra. Pojavile su se vesti da Nemačka želi, pored Francuske, da se dodatno angažuje u tom dijalogu, čak i da imenuje izaslanika koji bi se posebno time bavio. Ima li vesti u tome, iako ima, da li će on biti čovek koji će sedeti direktno, konkretno za stolom u Briselu kada budu razgovarale dve strane? Hvala. Što se tiče specijalnog izaslanika, ne mogu reći ništa, mogu samo reći da zaista mi, Nemačka i Francuska, pokušale i još uvijek pokušavamo da se kontakti ponovo pokrenu, da se radi nešto kada je reč o taksama, da bi trgovina opet mogla odvijati na odgovarajući način. Mi smo se složili u tome da
dođemo do zajedničke inicijative da upućemo poziv u Pariz, zajednički poziv, ali je prekinut ovaj proces sada, budući da će se održati 6. oktobra izbori na Kosovo. Vratit ćemo se ovom pitanju nakon izbora, ali do sada nije bilo moguće ponovo uspostaviti taj dijalog, budući što takse predstavljaju veliku prepreku i otežavajuću okolnost. Bundeskanzlerin, eben ist die Bedeutung der ganzen Region betont worden bei den EU-Annäherungsprozessen. Im Oktober wird die EU ja über die Aufnahme der Beitrittsverhandlungen mit Nordmazedonien und Albanien entscheiden. Können Sie sagen, was der jetzige Stand ist? Haben Sie Frankreich und Niederlande, die ja sehr skeptisch waren, bereits überzeugen können, dass mit beiden Ländern die Beitrittsverhandlungen eröffnet werden können? Andere Länder kann ich nicht sagen, das werden die Länder selber entscheiden, aber to će same zemlje odlučiti, ali moramo se prvo pozicionirati kao Njemci. U toku su razgovori o tome sa njemačkim Bundestagom, budući da njemački parlament Bundestag mora dati saglasnost za otvaranje pristupnih pregovora. Dato je pozitivno mišljenje uz različite aspekte kada govorimo o Albaniji, Sjevernoj Makedoniji, ali ne mogu sada preduhitriti i govoriti o odluci Bundestaga. Mogu vas uveriti da ćemo uskoro doći do odluke. Bojan Bilbija, dnevni list Politika. Pitanje za saveznu kancelarku, gospođu Merkel. Da li Berlin i Evropska unija imaju neki rok do koga treba da se postigne sporazum Beograda i Prištine? I s tim u vezi, da li i dalje važi okvirni datum 2025. godina koji je gospodin Juncker pomenuo kada je reč o pristupanju Srbije Evropskoj uniji. Hvala. Ja, also es gibt keine Fristen, in denen bestimmte Dinge erledigt sein müssen, je schneller, umso besser. Das ist natürlich für diejenigen, die im Mitglied der Europäischen Union werden wollen, immer die Devise, aber manchmal braucht man auch etwas länger Zeit, als man sich vorgenommen hat. Also da gibt es kein Limit, sondern wir wollen unterstützen, dass man vorankommt, das Momentum sollte erhalten bleiben. Wir haben ja auch gehört, mit welchem Elan, mit welcher Dynamik Italien momentum, čuli ste kojom dinamikom Srbija unapređuje svoju ekonomiju, sprovodi reformu u oblasti pravosuđa. Zna se da za pristupanje Evropskoj uniji treba riješiti određene stvari u vezi sa Kosovom. Što se tiče 2025. godine, ja nisam za to da se licitira nekim datumima, vremenima. Nama je sada važno da sve zemlje kandidati ispunjavaju uslove za pristupanje, ti preduslovi su vrlo jasni. Naravno, da i u okviru Evropske unije moramo sprovoditi određene reforme, ali ne možemo proces pristupanja staviti u vezi s tim. Dakle, ako Srbija ispunjava svoje uslove, onda možemo govoriti o pristupanju, a ne mogu reći u kojoj godini bi to moglo biti. Na kraju, to nije ni važno. Važno je dok je Srbija napredovala u svom razvoju. Frau Bundeskanzlerin, Sie hatten ja gestern ein Telefonat mit dem britischen Premierminister. Können Sie sagen, haben Sie da was Neues erfahren zu seinen Plänen in Sachen Backstop, also Alternativplänen? Und dann vielleicht nochmal zum generellen Verhältnis EU-Großbritannien. Da gab es ja in Luxemburg so ein kleines Eklat. Und man hat das Gefühl, dass das Verhältnis zwischen der EU und Großbritannien doch zunehmend etwas vergiftet ist. Sie selbst hatten ja mal das Ziel formuliert, möglichst ein würdigen Brexit am Ende hinzukriegen. Sehen Sie dieses Ziel mittlerweile gefährdet? Wie schätzen Sie da die Stimme ein? Nein, ich sehe das Ziel nicht als gefährdet an und werde mich auch weiter entsprechend diesen Prinzipien verhalten, dass wir nachher Freundschaften mit Großbritannien verbunden sein wollen, sehr enge sicherheitspolitische und außenpolitische Beziehungen miteinander pflegen wollen und hoffentlich auch ein gutes Freihandelsabkommen miteinander abschließen. Und ich sage nach wie vor das, was ich schon bei dem Besuch von Boris Johnson gesagt habe, dass ich die Möglichkeit eines geordneten Ausschusses weiterhin sehe. Sie haben ja auch die Gespräche mit Jean-Claude Juncker gedient. Ich habe mich
visita tome su služili i razgovori sa gospodinom Junckerom. Nisam očekivala da će ta posjeta dovesti do konačnog rješenja. Ja smatram da je dobro da su vođeni razgovori. Sada čekamo šta će biti. Spremni smo i pripremeni smo i za neuredni Brexit, ali moja preferencija bi bila da dođemo do urednog Brexita. Hvala vam lijepa.